Sad ti je pobudi, si normalno? Pa mi su mene izmaltretirali skroz. Ko te? Šta ti? Dala sam otkaz. Kako bre si dala otkaz? Pa ni 3 sata nisi radila. U banci. Ivana, zašto si u banci dala otkaz ti stala? Ti nisi normalna, Ivana. Zašto? Šta je li to? Ivana, šta ti je to s jezikom? S jezikom. Šta te ujela? Jesi ujela pčelu? Neka alergija. Ide, ide da nesi led. Gde je led? Gde je led? Evo Nataša, Nataša, ovdje tu ću da tražim, razumeš, ovdje tu ću da tražim. Dali su mi koverte, do plafona, brdo koverti. Sve su mi dali da sve to zalepim, oni nisu normalni, razumeš. Šta si je s jezikom, ne razumem te ništa. Što već imaš sa jezikom? Šta si jezikom? Šta koverte jezik? Ništa te ne razumije. Lepila sam koverte.